osnovne ideje projekta je povezivanje nastavnog gradiva sa društveno korisnim radom u lokalnim zajednicama. Šta to znači? Znači da se učenici i studenti u saradnji sa svojim profesorima, nastavnicima zajedno organizuju, dođu do ideje, uoče zapravo koja je neka potreba, koju bi oni, potreba zajednice koju bi oni hteli da reše i onda sprovedu jednu lokalnu akciju. Akcije mogu biti različitog tipa, fokusirane na različite ciljne grupe i u različitim mestima se sprovode različite akcije. Imamo škole iz Pirota, iz Kikinde, Novog Bečeja, to jest Bečeja, Sombora, Inđije, Kragujevca, tako da oni svi će realizovati, neki su već odradili svoje lokalne akcije, neki će tek raditi. Ono što je dobro za studente i učenike, uključivanjem u ovaj projekat, oni produbljuju svoje znanje o određenoj temi, stiču određene praktične veštine i razvijaju osjećaj društvene odgovornosti u svojim zajednicama. Kakve su iskustva onih koji su već realizovali ove akcije? Iskustva su veoma pozitivna. Svi učenici koji su učestvovali su izrazili veliko interesovanje i u samoj pripremi akcije i posle u toku realizacije dok su sprovodili svoje aktivnosti, bili veoma aktivni i ja im se zahvaljujem na tome, naravno. Konkretno, evo daću jedan primer, samo na primjer, srednja škola dr. Đorđe Nakošević iz Inđije je nedavno realizovala svoju akciju u saradnji sa Dečijim selom iz Sremske Kamenice. Učenici su se odlučili da uguste jedan dan, Dečije selo je da ustanova u kojoj stanuju deca bez roditelja, roditeljsko staranja. Ova škola je odlučila da ugosti jedan dan u svojoj školi decu iz Dečijeg sela. Pošto je srednja stručna škola, onda su različiti smerovi spremili različite aktivnosti, tako da smer modelari odeće su sašili neke torbe kao poklone koje su posle još ručno oslikali. Frizerski smer je radio lepe frizure neko deci iz Dečijeg sela, konobari, kuvari su im pripremili jedan onako baš lep obrok, tako da svi su nose samo pozitivne iskustva do sada.